Evo da izdvojimo mišljenje, Antone. Trebalo da bude zakačeno za ovu. Nema? Ajde vi to meni donesete onda. Za koliko možete da dođete? Mogu tek za neki 2 sata. Ja u 12 imam konferenciju za štampu, onda bi mogao u 12:30. Da. A da niste sad uzalud dolazili, ja imam vama da predam jedan dokument. Šta? Sam imao olovku neko? Evo da mi je ovdje. Ove su mi olovke stare 12 godina ovdje. Ovo je moj prigovor pretresnom veću. A vi meni ovdje potpišite prije. Ja sam upozorio Viktoriju da tražim kompletan dokument, da bi ga zvanično primio. A kompletan dokument je sa svim izdvojenim mišljenjima. Ovdje je jedno izdvojeno mišljenje, fali i drugo. A ona je rekla da je prevedeno i drugo. Da, ja znam, ja sam mislila. Zato sam sigurna da sam ga vidjela. Nema problema, ja mogu onda u 12:30. Evo, ja vas čekam onda u 12:30. Hoćete uzeti onda 3 sad dokumenta ili... A mogu ja uzeti 3, ali ne važi vam to, ja ću ovdje napisati da nisam primio ovaj. Ili bolje da ponesem sve nazad? Bolje da sve ponesete. U 12:30 ću sigurno biti ovdje. Ok, tako, doviđenja. Hvala, prijetno.